я маю, що чую, музику настрою, під моє серце біє, ритму мелодія. Я маю, що чую, музику настрою, під моє серце біє, ритму мелодія. Я маю, що чую, музику настрою, під моє серце біє, ритму мелодія. Я маю, що чую, музику настрою, під моє серце біє, ритму мелодія. Trebao im je pevač i ja sam se pridružio. Znam i šta smo svirali i na čemu sam svirao, sećam se, mislim. Jeliću, pođe si ti normalno, znaš li koja je doba noći, ko te pušta svakom kosom, sad ćeš lepo sa mnom poći. Nismo li bili svesni da je to početak u stvari jedne velike karijere. Pustite me druže, ma pustite me druže, ma pustite me druže, ma pustite me druže! Ko sad ovde, 17 godina i odmah je nagrabusio u čorbi. To je bilo prvi put do tada u mojoj karijeri. Da se ja nekome ponudim da kažem ovako, na šta ja bih volao to da radim. Počavajte, šakar do Berlina, da uhvati lično, amplofa za ušija, kada je stigao negde do Beča, već su ga prestigli Ameri i Rusi. On je bio kao vulkan neverovatne kreativne energije i mislim bio strašno uzbudljivo družiti se tada s njim i tako posmatrati ono. Tu vrstu razvoja jedne autorske ličnosti. On ima onu kosu kao Deep Purple, ono iz uveta ovako, do ovde. Na Berlin, nisam mislio na Berlin, ja sam mislio na Berlin, sa Berlincima. Za prvi album, svoj, ako ste autor kompletnog albuma, se spremate čitav život. Limene trube duvaju, ne volim vojnu. Znam da ste snimili prvu ploču, to je super, ali ovu ploču ja moram da radim. Uopšte me ne interesuje s kim ste počeli da radite. Šaljem ti tajne poruke, dahom noćnih vetrova, a ne znam da li prolaze pored rajskih vrtova. Sa druge strane jastuka. On zna kako je ta pesma bila tačna za ono zašto je ta generacija htjela da zažmuli. Svi smo htjeli da zažmujemo pred istinom da dolazimo sa svim drugčije vreme. Zažmuj, pa na sobstvenom platnu u glavi pomeše sivu i zlatnu. I bio je koncert u Gorki parku i to je bilo. Ne znam, stotine hiljada ljudi, to je stvarno bilo ogromno. Jahači Magle su došli u vreme kad smo mi već bili onako super. Hajde, mori me, uspori me, i ne dozvoli mi da otme. E, još samo 26 koncerata pa idemo kući. Voz, pospani voz za Harkov, Gomelj, Leningrad. Ta turneja iznjedrila posle te pesme koje smo odmah po dolasku sa turneje otešli Novi Sad i snimili album. Kuda si pošla sa tim tamnim očima i čije ime ti na usni počiva? Kaži mi ko ti gužva postelju i ko ima zlatne ključeve od tvojih tajnih odaja. Svaka pesma na albumu Prodavnica tajni je mogla da bude ne na singlu ploči, nego A strana singlu ploče. Život je nekad siv, nekad žut. Život je, život je, ovaj put, ovaj put, za mene zabrinut. Usred tog dobrog raspoloženja i te neke euforije 80-ih godina, on je imao nekoliko stihova o vojnicima u rovovima, ludacima na krovovima, pominjao je kako ne voli vojnu muziku i tako dalje i tako dalje. Znači, negde je malo požurio ispred vremena u stihovima i na neki način je predvideo ono što će se dešavati 90-ih godina. Dobro. Javljaju da ministar za rock'n'roll dolazi baš u naš klub večeras. Što se plaši, on je dobar dečko. Izvolite, gospodine ministre. Drago nam je, drago nam je. Dobro večer.
čobi. I sasvim je bilo divno što je neko od ljudi koje ja volim pratio je i onaj spontani događaj u martu mesecu 1991. godine. Bilo je doba, svi su zahvali, osjećam strašan, nedostatak buke, hoću da vrišim, van ne mogu sam. Ljudi su danas osjetljivi na zvuke, jer je noć, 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 što tamo nije dan. Ništa se lište, ne vidi tam i ovo sve to je usamljeni zrak. Osjećam ipak, koga nismo sami ti i ja. Zima 93. Sivi, mračni Beograd, Srbija koja nije u ratu, grad koji nije u ratu. A ja sam sam u ovom gradu i polako gubim nadu da će stvari da se promene. Ovo je grad u kome nema razloga da noćas budeš sam u njemu. Opa! Balkan, zemlja i sna, između moćnih sila, dobra i zla. To je bilo ono nesretno doba posle svih ovih tužnih događaja. Trebalo je ponovo početi normalno živeti. I posle jedno mesec dana mi dobijemo vize. Ja sam otvorio njegov koncert u Hali Tivoli 1994. godine, mislim. Moji su drugovi, biseri rasuti po celom svetu. Ja sam selica, pa ih ponekad sretnem u letu. Ja ne verujem da će jedan istoričar bolje opisati u tih 15 stihova šta se dogodilo 90-ih, nego taj veliki epilog u pesmi Moji drugovi. Da smo živi i zdravi, još godina sto, da je pesme i vina, i da nas čuva Bog, da su najbolje žene uvek pored nas, jer ovaj život je kratak i prozuvi za čas. Zahvaljujući tome što smo svirali te 90-te, uglavnom po dijaspori, zbog toga smo i opstali kao band. Jer neću da gledam, da mislim, šta mislim, šta treba. On je prvi nosio zrno dobronamernosti na adrese na kojima smo mislili da nas, da smo zaboravili, da nas niko ne voli. Što ne može niko, možeš ti. Te 90. godine ja bih volao da sam prespavao, da sam mogu. Ono, neki zimski san ko medvedi. Ali nisam prespavao i trudio sam se da budem što dalje od svega toga što se dešava, ali mislim da sam tu popio toliko lošeg vajba da je dovoljno za tri života. Ono. Znam, gazda. Šampite ide sa leve strane, voda ide sa desne strane. Ali sa moje strane sve to izgleda kako treba. Briši. Da li da odem ili ne? Ako idem, kad i gde? Zmaj od noći je bio, da kažem, ono prvi neki naš povratnički album kući, da su polako počela ovde da se sređuju stvari. Ulica, tabla limena i na njoj mesto imena Zmaj od noćaja. Ajde ono moju pesmu. Pada vlada. Nemoj ti, molim vas. Pada vlada. Za pada vlada, pada glava. I da je nosio te brkove od rane mladosti, ko zna već kako bi karijeru drugu napravio, ali... Znači, još kao ministar, kao vlast, sam pevao pesmu Pada vlada. Pada, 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 šta to pada? Pada vlada! Već su mnoge pale vlasti, pa ćeš i ti, dragi, pasti. Pada, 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 pada. Pesma protiv malera, to je ovaj... Ova je pesma protiv maleri, da se pe zloba da rastera. Meni uvek najveća greška mi je bila kod nas u staroj Jugoslaviji,
Zašto mi nismo ko Belgijanci, ko Švajcarci? Znaš, to mi u osnovnoj školi nam nije bilo nametnuto da učimo makedonski, slovenački. Neka ja beacite, neka ja beacite, moji drugari, moji drugari. Šou Počinju ponoć je jedan od boljih albuma Bajega Instruktora. Kad nisi pored mene, kroz mene kiša krene, kapo kapa. To što puno svira, što puno pjeva raznim koncertima, malim, velikim, nekim raznoraznim, dobrotvornim priredbama, to vidiš da se uklapa u moju priču u nekoj lijepoj, dragoj ličnosti, dobroj, koja jednostavno prenosi ljudima dobru, pozitivnu energiju. I mislim da je to Bajaga. Još ću vam reći samo ovo, što je Marleju rekao Peter Tosh. Na svetu ima puno sranja, al ponekad život nije loš. Mislim, okej, vi to uradite, ali to mora da uđe u kafane. A ti se nećeš vratiti. I onda se našlo super rešenje sa Zvonkom Bogdanom, koji je uzeo tu pesmu uz Lošino je Bajagino odobrenje. Morao sam je prilagoditi tamburašima i morao sam je vratiti 30 godina unazad, da bi ona dobila malo patine. Iznad ratnog ostrva stoji ruža vetrova, to je ruža vetrova moje duše. Ovoj džungli koja je izrasla naročito posljednjih 15 godina na muzičkoj sceni, gde se pojavljuju raznorazni arhetipovi od pre 1000-2000 godina, sa neartikulisanim zvucima i pojavnošću. On deluje kao čovjek koji je negde iz onog najlepšeg perioda Puškina ili ruskih romantičara. Zaboravila sam da kažem jednu rečenicu. Kad pomislim na Bajagu, odmah mi spadaju bretele. Pročita nam svoja sudbina. Gotovo.